Tako danas je planirano da se održi jedan stručni skup na kojem će biti kroz par predavanja i kasnije kroz diskusiju i kroz živu reč, da se razmene iskustva, da se razjasne nejasnoće, pojasne neke stvari vezane za screening karcinoma kolona. Doktor Kovačević dolazi iz opšte bolnice Zrenjanin, kod kojih se screening već obavlja, mogu da kažem da je u punom jeku. Oni su bili pilotni opština gde je sprovođen gde je sprovođena ta procedura, tako da će nam on nešto govoriti o njihovim iskustvima, o tome kakav je pristup, kakav je odziv pacijenata i kakve su njihove reakcije. Dok je doktor Goran Nikolić, predsednik odbora za intersekcijsku saradnju Udruženja gastroenterologa Srbije, u stvari sve ovo je njegova i inicijativa i ideja. Ovo je jedan prvi u nizu sastanaka za koji se nadamo da će biti održani širom Srbije, na kojima će ljudi koji se neposredno bave tim poslom imati prilike da se susretnu, da se razmene iskustva, neka saznanja, veštine i na kraju krajeva da uspostave neke mnogo bliže kontakte, sve na dobrobit naših pacijenata.